Nakon duže muzičke pauze, koja nije podrazumevala i odsustvo iz medija zbog spekulacija o njenom pokušaju samoubistva, kao i raskidu i pomirenju sa dečkom, Milica Majstorović je sa pobednikom reality showa Veliki brat uradila duet pod nazivom Gubim te, za koji su ju radili spot. A ovako je došlo do saradnje. To je bila preporuka mog menadžera Zorana Ristanovića, koji je inače autor pesme, muzike i spota. To je bila njegova preporuka da ja treba da snimim neku pesmu, razmišljao je sa kim bi to bilo adekvatno da bude duet, pošto ja nisam profesionalni pevač, malo mu je na pamet ova dama. I onda smo njoj ponudili tu pesmu, pustili smo je na mail, njoj se dopala i ona je posle toga pristala na saradnju i drago mi je što sam snimio pesmu sa Milicom i zadovoljan sam sa njom, baš. Kako ste se proveli na snimanju spota? Fenomenalno u pauzama, kada se radilo je bilo strašno naporno, šalo se ustanem ujutru rano oko 9:10 i da snimamo ceo dan, uveče smo imali nastup i onda posle nastupa snimali do 6 ujutru, tako da je bilo veoma naporno, tako je bilo 4 dana, ali mislim vidjet ćete spot i ja sam iskreno nadam da ste isplatilo, da će vam se svideti. Kako si se ti snašao sa pevanjem? Pa ja sam zadovoljan, s obzirom da nisam profesionalni pevač. Evo i na to mogu ja da odgovorim, da se super snašao. Hvala Milice. Milice, neki tvoji dalje planovi, priprema nekog albuma možda? Od januara krećem na radu, trenutno je u pripremi novi single koji će potpisati Bojan Dugić, koji će izaći, pa kad krenemo da ga radimo vidjet ćemo, ali već planiram sledeće godine da izbacim single koji će najaviti album, to će biti nešto sasvim drugačije, ipak sam ostala odana svom nekom ukusu i svom nekom zvuku, tako da što biti nešto sasvim novo na našoj estradnoj sceni. Vidim, podržali su te kolege iz Operacije Triumf. Naravno, pa uvek me podržavaju. A ti hoćeš nastaviti sa pevanjem možda? Pa ne, ja se i dalje bavim svojim poslom za koji sam obučen i koji radi najbolje, radit ću i dalje kao DJ-a u budućnosti. Ako budem odlučio da se bavim, prvo ću se školovati za to.